Kako održavaš sada formu? Znam da si bio da si imao 105, 110 kila, koliko već. Da. Pa teretana i prehrana. Da. I kako nema ti tajne. Ide? Kako ti ide? Mislim da dobro. Dobro, dobro. Nisi, u međuvremenu se nisi... A kad si to uspio zdebljati? Tijekom godina? Cijeli život sam bio deblji dečko. A čekaj, cijeli život? Da, sam bio deblji dečko. Neki posebni razlog, ono? Ne, šta ja znam. Ne znam, pitaj neko dijete zašto je debelo, što će ti reći, ne znam. Pa kao znam, možda neki ono, poremećaj prehrani, kao znam. Ne. Anksioznost, te spike, ne? Rekao si da si danas... Ne, sam se volio jest fino. A? Sam se volio jest fino.